samo najbolja muzika. Radio Pink Pink. Danas je dan Paje Patka. Disneyjev junak Paja Patak danas puni 79 godina i možda ste do sada znali da Paja ima devojku Patu. Da, da, koju inače nikako da oženi. A znali ste i da ima svoje sestriće Vlaju, Raju i Gaju i bogatog strica Baju, koji je inače velika škrtica. Da, ali sigurno ovo niste znali. Patak Paja ima i svoju omiljenu pesmu. Slušajte koja je. Dunave, kraj tebe mi srce moje ostada. Da, da. I zato zapevajmo sa Pajom svi Dunave, Dunave, i proslavimo njegov rođendan, jer ipak je on na neki način obeležio naše detinjstvo. Samo najbolja muzika.